mnogo sam da zavoleo, kaže pesma Save Radosinovića, koju nam donosi ovaj momak iz Beograda. Sedmi krug je u pitanju, podignuti su standardi ocenjivanja, sada se gleda, to se kaže onako, već malo sitnije detalje. Svima želimo sreće. Mama i kolege, tako? Tako. E, dobro, neko živi, neko peva sa Petrom, neko svira, da čujemo kako on to izlazi. Očima prepunim tuge, ja ispraćam duge jesenje kiše i gledam ljubavi neke druge, al moje nema više. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Ti si bila moje duše deo, e kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Mama se boji najviše na svetu. Moram ti malo bliže mikrofonom da priđete. Prošli put sam se tresla, sad sam malo smirenija. Aha, dobro. A šta on kaže, dođe kući, ima nesanicu od takmičenja. Ništa neće da kaže. Sin ko sin. Neće, takvi su muška deca. Da je čerka, možda bi nešto se poveriš. Da, dobro. Mnogo sam te zavoleo, a ti reći nisam smeo. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Ti si bila moje duše deo, e kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Hvala lepo, bio je to Petar. Stefan Tomeć iz Kraljeva, 10 godina stariji. On je u timu Ane Bekute, Keba, Benja, Anu. A ovde su sestre. Ti je ono zvijezda, lješa nego danica. Ono je moja zvijezda, što mi leži kraj srca. Ajmo, sestre, kao na Marakani, zamislite, umjesto lokica. E, da, da. Jel' tako, može? Može. Aj sad on peva. Ja čekam mrak, mjesečinu, ja čekam finu noćnu paučinu. Ja poznam korake, ripara-para, kad čujem cipele, cine-cage-can. Odlaziš, dolaziš, ko da me vidiš, gasiš sve sijalice i pališ samo zvijezde smijalice. A kad se upale ripara paramka oda za zvome, cinge cange cange, sve su na nebu, samo jedna ne. E, evo je kraj mene. Čija je ono zvijezda, ljepša Petar Krekić, momak iz Beograda, samo mene volela si lažno. Ti
hraniš i sve drugo što je manje važno. Samo mene, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene, samo mene volela si lažno. Praštam sve. Dobro, dva glasa, Ceca, Bosanac. Publika igra, majka, mama igra kao da ju se piški. Praštam sve. Što više igrate, oni više daju glase. Ajde, idite pa mi dođete opet. Idemo ponovo, Stefan Tomić iz Kraljeva. Bijelo dugme. Kad je ovo bilo? Ovo je neka 76. 7. 8. Tito se još drži u to vreme. Doduše malo je garinča s jednom nogom. Hop, cup! Curo, mama, znaj, ljubav je kraj, mama, znaj. Drugu volim ja, neka svako zna, volim ja. U šumarku kad sam ljubitelj bio, rekla si, mama sam joj. Hej, hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću, hop, cup. Skočit ću drugu curu, volim, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj, haj, hupcu. Poskočit ću drugu curu, poljubit ću hupcu. Poskočit ću drugu curu, volim, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj. Curo, mama, znaj, ljubav je kraj, mama, znaj. Volim ja, neka svako zna, volim ja. U šumarku kad sam ljubitelj tio, rekla si, mala sam još. Hej, hopcu, poskočit ću drugu curu, poljubit ću hopcu. Poskočit ću drugu curu, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj, haj. Hopcu, poskočit ću drugu curu, poljubit ću hopcu. Poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj, haj! Bravo, Stefane! Bravo, Stefane! Vidi, vidi, četiri, četiri! Petar i Stefane imaju ozbiljne fanove među našoj publici! Še, še! Kako su to bili, čuli ste? Pa, ozbiljne fanove među našim žirijem, 6-6! Izjednačenje u samom fotofinišu. Da, neću ovde, pošto su dva različita žanra, neka mentori dođu i neka im odrede pesme. Petar Krekić ili Stefan Tomić, pitanje je sad. Ubrzo ćemo saznati i odgovor na to pitanje. Petra, šta ćeš nam pevati? Radiša Urošević, Rado moja bela. O, želimo ti puno sreće. Stefane. Ja ću pevati pesmu Arsena Dedića, Devojka iz moga kraja. Scena je vaša, izvolite. Ti si htela da me čekaš do povratka moga, ali Boga ti ubediše lako siromašnog oca tvoga. Rado moja bela,
u pupoljku svela, da li su te ono koga nisi volela, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado, da ti bol nanose, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado, da ti bol nanose. Hvala veće. Provela je noć na putu kojim kreću od davnina. Naši snovi prema svetu s Perkovića preko Knina. U očima njeni more, svetluca joj sol u kosi. Ona ne da da je slome, otima se i prkosi. Devojka iz moga kraja, na usnama njenim kuša, okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne reči, slatke boje zavičaja. Ima želju da me leči, djevojka iz moga kraja. Poništit ćemo glasove žirija. I glasamo, može. Tri, četiri, sad. Konačna odluka je tu. Veliki aplauz za Petra Krekića koji se izborio za direktan plasman u naredni krug. Stefane, bori se do samog kraja. Stefane, ko ti rekao ovu pesmu da pevaš od Arsena Dedića? Danas sam je čuo na radiju i ja volim tu pesmu i onda kao... Čuj, danas nisam spremio akapela pevanje, moram da priznam. Pa šta ima da spremiš? Šta ima da spremiš? Znaš milion pesama, nego pevaš Arsena Dedića. Mislim, ja volim Arsena, ali si pevao pesmu iz 1900 i... Kebo, koji si ti godište? Pa šta te briga, bre? Samo da... Stefan je rekao malo pre, kaže, šta ćemo za... Kaže, nisam se spremao. Pa šta bi? Pa šta ima da sprema, bre? Ja kažem, šta ima da sprema, zašto se spremaš? Ja mogu Arsena, a možeš, mogu, ajde. Tako je bilo. Pa nije valjda da ste danas čuli na radiju to. Ne služi mentor tome, da? Dobro, svaki čast. Tiho, Svetlana, izvoli. Pa ja sam dala Petru prednost zato što mi je pevao u akapeli i atraktivni program. Odlično je otpevao. Svakako, mislim da je bolji bio od Stefana, mada je obožan Stefana. I čestite, momci. Bravo za borbenost, hvala, bravo za... Hvala. Dobro. Nastup. Mili. A znaš šta, ja sam dao prednost Stefanu zato što je odabrao totalno pogrešnu pesmu za kapelu. Znači, to je ne znam odakle ti ta ideja uopšte. Pa keba. Ali... Ne, on je peo to, nemojte. Ne, dao sam mu prednost zato što ovo što je Stefan otpevao a kapeli, to je toliko teško da se otpeva. Arsen sa tim svojim prvo naglaskom, pa izražajem, pa onda tim polutonovima koje si ti fantastično sve poskidao bez tonaliteta, to je, ja mislim, evo, ceo ovaj danas show što je bio, ovo je bila najzahtevnija pesma za pevanje da bi se približio originalu. E, zato si dobio glas. Hvala najlepše. Maro? Pa, tačni, ubedljivi, vedri za takmičenje mi je bio kandidat broj 1 i to je to. Boske. Hvala puno. To bi bilo to. Snežo. Pa ne znam šta da kažem, sem da pitam ovog mog zemljaka. Zašto čas zvezda, čas zvijezda?
Da li se baviš pevanjem? Kako možeš da kažeš, nisam se spremao za akapelo? Pa bilo koju pesmu znaš. Drugo, pesma od Arsena Djedića, koja je, kako već rekoše, puna tih polutonova, nije za akapelo pevanje, jer niko ne može da te razume. Niko ne zna šta pevaš, sem ljudi koji baš dobro tu pesmu znaju. Što si me, bre, toliko razočarao? Neka kaže. Ja sam, kad je akapela u pitanju, već dovoljno utučen od prošle emisije i onda što? Sad ono kao... Čekaj, a Sredić, to volim. A Zvijezda? Mislim da sam pevao Zvijezda uvek. Jeste, pevao je Zvijezda, jeste. Imao sam kod Arsena Dedića... Ne, kod Škole želi... si u jednom trenutku pevao čija je ono zvezda, ne. Tu si omašao. Pa šta je pogreš? Šta je pogreš? Ajde. Jako zvijezda. Je važno ako je jekavski da bude sve vreme jekavski. Ne, pevo je zvijezda uvijek. Baš, ja sam baš obratio pažnju da ćeš pevati zvijezda. Ale, čula sam. Čućeš na snimanju. Dobro, na, ajde. Nežo, ti si još uzbuđen od Bugarina. Jesam. Bugarin je najbolji. Janko je najbolji. A jeste da nije Pao Popović, nije zavrtio. Kandidat broj jedan je bio večeras bolji, mada ni on je bio savršeno tačan, ali je bio ubedljiviji i tačniji u odnosu na kandidata broj dva i zato je prednost njemu. Znate li vi što su Oskoruše? Šta? Oskoruše. Kruške. Koje su, ja sam rekla, Oskoruša, kruške, školjke. Kruške, karamanke. Kruške, bre. Kruške. Kruške, karamanke. Ima dobro. Rakija od Oskoruše je najbolja. Ajde, ajde, Đole, izvoli. Arsen Dedić, se nikad tako ne peva. Ti i ja smo ga radili. On ne može da se peva kao galop. Ušao si u galop u jednom trenutku, tako ko bonancu da pevaš, čoveče. Ne može. Tebi je akapela falinka. Ja to znam iz one sezone. Molim te, radi na akapela pevanju, jer tu se uči zanat. Nemam ništa više da ti kažem. Ne hvali ga više, molim te. Neko, dobro, ali je dobar bio u ovoj pesmi. Što je bio je bez problema, da, bio je odličan. Naročito je u drugoj pesmi bio dobar koji je pevao kao baladu. To je Bijelo dugme, to je Bebek. Najbolji pevač Bijelog dugmeta. Dobro. Molim. Ti si pre šarmantan i pre zabavan i divno izgledaš na pozornici. Samo sad uradi ovo drugo. I nema zgazi zira. Tu drugu pesmu. Dovoljno žiri da čujem Kebu. Prihvatam odgovornost, jer sam pustio Stefanu da peva tu pesmu. Rekao je, mogu, možeš, ajde. Nismo radili na pevavanju. Prve dve pesme briljantno, molim te u baražu, u drugu, sprži kao što si pevao i sada. Ne možeš ti njega da pustiš kako on hoće. Ti si sad mentor i ti moraš da kažeš, ne može Arsen Dedić, nego pevaj to, radio sam s tobom na probi, znam kako pevaš, znam koji ti je... Hteo sam da peva Zagrli me oko vrata. Hteo sam to da peva. Ajde opet Čečolu i onda ćete zagrati. To bi sigurno bolje. Ne, pusti. Petra da pohvalim. Odličan pevač, bolji za razliku od prošli put. Ali u nadpevavanju, to nije bio Radiša. To je bio Šaban kako si ti pevao. Nije tačno. Nije tačno. Nije tačno. Ali super je to. Super, zaslužio si. Hvala. Violeta. On je, šta, nije tačno. Keba ne voli što gubi. I onda viš da priča neke stvari koje nisu istane. Čestitam, evo, šta ne voliš to gubiti? Ajde, pa čestita i pohvali ga. Evo, ali ne mentoru, nego pevaču. Pa i mentoru i pevaču. A, pola mentoru, ali više. I nije, mislim, on je i prošli put bio dobar. Ja moram samo kažem da je Petar jako vredan i odgovoran, da on jako često dolazi na probe, vežba, trudi se i vidite da je proigrao. Mislim da zaslužuje i aplauzi pohvala. Nije on proigrao, on se osmehivao i levom rukom je davao. I igrao je levom rukom i desnom rukom. Davao je lepo, levom rukom, fino. I korak, kako ide ono, korak levo, desno dva. Znači, za sad je to. Napravio je za tri dana dobar pomak. Viki malo, viki desno, viki levo, keba pravo. Veliki aplauz za naš žiri, naravno i za naše takmičare. Ovo jedan taster je Stefana odneo u baraž, a tebe u naredni krug imaš vremena, spremaj se da zablistaš na ovoj sceni, a ti donesi taj šarm u baražu. Izvolite, Novicu.